Dobro saradnju sa opštim udruženjem, pre svega da pohvalim rad Berljeva Mihajlovića koji je dao veliki doprinos, veliku agilnost u razvoju. Onda će regionalna privredna komora sada priprema jedan novi koncept saradnje, popunjavanje nekih anketnih listića gde želimo da vidimo stanje privrede, primimo vaše zahteve i u dogledno vreme odgovorimo da li možemo i koliko i na koji način da pomognemo razvoju. Hvala.